Ovo je još jedan očigledan primer da vi jedno radite, drugo mislite, a treće pričate. Mi smo se naslušali u prethodnom periodu toga kako će Srpska napredna stranka se boriti protiv gomilanja funkcija, kako ćete davati šansu novim, mladim, onima koji su van Srpske napredne stranke, ali vidimo u praksi da je to nešto što je potpuno drugačije. Mi danas razmatramo zahtev koji je, da kažem, svež, a ja bih zatražio od administrativnog odbora da nam dostavi odluku Agencije za borbu protiv korupcije po zahtevima koje smo do sad razmatrali, a podsjetit ću vas da smo na jednoj od prethodnih sednica razmatrali zahtev gospodina iz Srpske napredne stranke da obavlja dve funkcije. Jedna od tih funkcija je direktor bolnice u Kosovskoj Mitrovici, druga je funkcija narodnog poslanika. Rok u kome je taj zahtev trebao da bude podnet je veoma kratak. Rok u kome je administrativni odbor trebao da da svoje mišljenje još kraći. Nama je tada uskraćeno mišljenje vlade, odnosno zaključak vlade kojim je on imenovan za direktora bolnice u Kosovskoj Mitrovici. I to iz jednostavnog razloga što je on za direktora bolnice imenovan još 2014. godine. I taj zahtev da obavlja dve funkcije je podneo posle 3,5 godine, a godinu i po dana nakon što je izabran za narodnog poslanika i nakon što mu je verifikovan mandat narodnog poslanika. Protiv dotičnog gospodina, koji je nebitan i zato mu ne pominjem ime, nebitan je kao ličnost, ali je bitan kao predstavnik vašeg režima. Opšta pojava. I kao opšta pojava je neko protiv koga je morao biti pokrenut postupak u skladu sa zakonom, a ne neko kome je administrativni odbor mogao dati pozitivno mišljenje ili neko kome je sa ogromnim zakašnjenjem i Agencija za borbu protiv korupcije mogla dati saglasnost. Ja naravno ne mislim da će vaša većina ovoga puta odlučiti drugačije. Mi smo juče videli kako funkcioniše zvonce u plenumu u velikoj sali na sednici kada su vaši poslanici naučili ljudi na zvonce, čuli zvonce, glasali za predlog da budu razrešeni svi članovi Republičke izborne komisije. Taj predlog bilo je prisutno 178 narodnih poslanika. 148 je glasalo za. Po mom shvatanju parlamentarne demokratije taj predlog je usvojen. I time su razrešeni svi članovi Republičke izborne komisije, pa time i Maja Pejčić. Ja vas zato sad pitam, ima li potrebe da administrativni odbor raspravlja i da daje saglasnost Maji Pejčić da obavlja dve funkcije, ako Maja Pejčić od juče nije član Republičke izborne komisije? Sukob interesa podrazumeva više funkcija. Naprednjačka većina sa 148 glasova za, potpomognuto je sa nekoliko glasova opozicije, je juče odlučila da razreši kompletnu Republičku izbornu komisiju. I mi umjesto da se bavimo pitanjem kad ćemo birati nove članove, novog predsjednika, mi sad raspravljamo o nečemu što ne bi smeo uopšte da bude predmet rada i interesovanja administrativnog odbora. Da u zemlji Srbiji postoji zakon, da postoji sud, onda ne bi bilo dovoljno da Maja Gojković nakon završenog glasanja kaže, e, imamo problem u sistemu, ajde da utvrdimo kvorum. 178 nije dovoljno. Da smo Ustav usvajali, predlog Ustava, pa to je dvotrećinska većina. Predlog Ustava, a ne odluku o razrešenju članova Republičke izborne komisije.
toliko je bilo prisutno narodnih poslanika, dovoljno da se predloži promena Ustava. I kaže predsednik Narodne skupštine, imamo problem sa sistemom, možda je to sistem, možda je zvonce počelo da radi nezavisno. Možda je to bio problem sa sistemom. Ili je počelo da odzvanja u glavama narodnih poslanika i kad ne zvoni. Pa je zbog toga došlo do te greške, ali je do greške došlo. Nas ne zanima zašto je do greške došlo. Ali je činjenica, i to su svi videli, zabeleženo je da je 148 narodnih poslanika glasalo za i razrešilo Republičku izbornu komisiju. Ako Maja Gojković ima pravo da nakon završenog glasanja utvrđuje kvorum za prethodno glasanje, pitanje je koliko dugo traje to pravo. Može li, na primjer, danas da kaže da je bio problem u sistemu za još neko glasanje od juče ili, ne daj Bože, od prošle nedelje, od prošle godine, od pre, iz prethodnog mandata, kako se to utvrđuje? Je li to vaše shvatanje parlamentarne demokratije? Je li to vaša sposobnost? Kažete, opozicija pravi negativnu atmosferu. A vi ste sa druge strane veoma konstruktivni. Kad vam se ne svidi rezultat glasanja, vi kažete problem u sistemu. E to, gospodo, ne može. Dakle, vi ste, gospodine Martinoviću, doveli u zabludu članove administrativnog odbora da odlučuju o tome da li Maja Pejčić treba da obavlja dve funkcije, a zapravo ona sada ima samo jednu javnu funkciju. Član Republičke izborne komisije od juče više nije. Tako odlučila naprednjačka većina. Zvonce ih nagovorilo. Taj zov zvonceta je očigledno neodoljiv. I vi da zaista postupate u skladu sa moralnim načelima ili etičkim načelima na koje se pozivate, vi sebi to nikad ne biste dozvolili. Da imate političkog šlifa, priznali bi svoju grešku, stavili bi to na narednu sednicu, pa bi opet izglasali kao nove članove Republičke izborne komisije, možda bi mu u tom postupku malo se i biografije oprale, jer vidim da je popularno da ljudi kažu, a ne, ja to dok sam radio, ja nisam razmišljao, neko me nagovorio, neko je vršio mentalnu, valjda, torturu nada mnom i sve što je bilo do juče više ne važi. Odluka Skupštine je formalna. Ne može se povući na takav način. Vi ste ti koji uvode i koji čine Srbiju nestabilnom. Vi ste ti koji uništavaju institucije sistema u Republici Srbiji. Kome će građani više verovati? 100 dana vlade prostavljate tako što tražite nove izbore. Kad vam se ne svidi rezultat glasanja, vi poništavate. Administrativni odbor ne vrši svoju funkciju. Jel tu treba da budu ljudi koji razumeju demokratiju, koji misle svojom glavom, koji će štititi Narodnu skupštinu Republike Srbije, njen integritet i integritet građana Srbije koji su nas izabrali da ih predstavljam. Umesto toga, vi administrativni odbor i Narodnu skupštinu svodite isključivo na glasačku mašineriju i time ponižavate ne opoziciju, nego građane Srbije koji su glasali na izborima. Vi pokazujete šta o njima mislite i koliko loše mišljenje o njima imate. Jer kažete, a kakvi građani Srbije, kakvi prenosi? Valjda će više verovati nama nego sopstvenim očima. Bolje verovati Maji Gojković i Aleksandru Martinoviću nego onome što ste videli. Čemu ste prisustvovali, što ste posvedočili svojim očima i svojim ušima. A vi, izvolite, radite svoj posao i dalje, ali ćemo vas mi na vašu sramotu podsjećati. Hvala.